Gospodine Denčiću, vi imate 70 krava, kako ste napomenuli. Šta vi očekujete, da kažemo, ne samo od današnjeg predavanja, već i od subvencija koje nudi lokalna samouprava? Pa da vam kažem, lokalna samouprava se evo najzasetila da nam pomogne. Jako je pametno što ulažimo 50% sredstva, mi 50% daju oni nepovratna sredstva. Ja sigurno očekujem da imaće neki efekat, mada nama poljoprivrednicima ne ide baš sve na ruku, evo godinama obećanje. Evo, šarani smo puno oko ovog našeg registrovanja za seljak. Oni te maltretiraju tu danima i danima, čekamo red, prosimo naše pare, pa ih nemamo, damo za naftu, pa kad se smiluje država, sami vidimo. Tako. Vi ste učestvovali, odnosno dobili ste i goveda, odnosno junice u okviru projekta koji je organizovala opština prošle godine. Dobili smo samo jednu junicu, jer je zakon rekao najviše jednu. Ja sam proizvojio moje 24, u proseku su iste kao i ove, mogu komisije da dođe da vidi i zadovoljni su što su dali grlo, jer mi ne smemo da gledamo kritički, poklonili su nam jednu junicu, ali ja sam proizvojio moje 24. Od tog opština je regresirala samo 10, a druge ostali 14 ne. A to zbog čega, to ni.